Na spisku estradnih i uspešnih brakova gde bračni partneri broje veću razliku godinama našli su se Goca Tržan i Raša Novaković. Pevačica nakon kraha braka sa Ivanom Marinkovićem u prvi mah nije bila spremna za pravu ljubav i želela je samo avanturu. Međutim, desilo je se suprotno. Našla je emotivnog partnera Radomira Rašu Novakovića sa kojim je već 13 godina u skladnom odnosu. Kako živimo u društvu koje voli da osuđuje, tako je razlika od 14 godina između ovih bračnih partnera. Uvek tema za debatu. Sama ja, takva kakva jesam, sam previše mnogim ljudima. Ali ono što pre svega krasi Gocu Tržan kao osobu, upravo je njen britak jezik, ali i to što o tabu temama uvek priča otvoreno. On je prvi čovjek u mom životu sa kojim sam bila apsolutno otvorena i nisam sačuvala ništa za sebe. Je li to dobro, Goca? Pa to je dobro kada nađeš nekog takvoga, nije dobro kada nađeš nekog ko bi to zloupotrebio. Ali to je uvek, kako bih rekla, kocka, to je uvek rulet, znaš, ne znaš, mislim, razni su ljudi. Goca je u više navrata priznala da je zgodnog bubnjara, tako gledala isključivo kao avanturu. Međutim, javile su se emocije. Raša je Gocinoj ćerki postao očinska figura i osoba koja je mnogo čemu naučila, na čemu mu je pevačica uvek bila beskreno zahvalna, a na tu temu je govorila i u emisiji Pretres, gostujući kod Stefana Usiljanina. On je prva osoba s kojom ja nemam problem da budem nesavršena, s kojom nemam problem da budem potpuno iskrena o svojim greškama, o svojim razmišljenjima, o svojim... I mi imamo jedan zaista, pre svega, odnos koji je pun poštovanja. Ja njega izuzetno mnogo poštujem. Poštuje on mene, ne bih ja da govorim o njegovoj ljubavi prema njemu, prema meni, mogu samo da govorim o svojoj prema njemu. Ja imam izuzetno poštovanje prema tom čoveku zato što je on pokazao u životu ogromnu hrabrost da uđe u moj život, da se suoči sa mojim bivšim životom, da odgaji moje dete kao svoje i da je voli ono apsolutno kao svoju ćerku, da radi na sebi toliko da u profesionalnom smislu ne kaska za mnom, da može da izdržava svoju porodicu, iako je mlađi od mene 14 godina. Tako da, to sam mnogo puta rekla i reću to opet, on ima manje godine od mene, ali veruj mi, u mnogim životnim situacijama sam ja puno mlađa od njega. On zreli. Da, on je mnogo zreli od mene. Lena ima očinsku figuru u kući koja je zdrava, normalna, pokazuje ljubav prema njenoj majici, veliku ljubav prema njoj. Mislim da je izuzetno važno da shvatite jednu stvar, a to je da je zdravo dete dolazi iz zdrave porodice i srećne porodice gde su i majka i otac srećni ljudi. Goca i Raša godinama su pokušavali da dobiju potomstvo, ali im to, nažalost, nije pošlo za rukom. Goca je na ovu temu govorila više puta, a posebnu emociju imala je kada je sa javnošću podelila dirljive reči koje suprug uputio nakon poslednje neuspešne vantelesne oplodnje, koje su pokušavali u više navrata. I lost counting. Ovo je zabrojala sam. Više ne brojim. Neću da brojim, nekako to mi je pase. Ne želim. Brojevi su za mene vrlo opasni, tako da ne brojim, ali imala sam ih dosta. I ja nisam izgubila ni jednu trudnoću do sada, hvala Bogu. Nije mi se desilo da ostanem gravidna pa da izgubim trudnoću. Jednostavno nije uspjela, jel? Da, samo jednostavno prosto dođe ciklus i sve ode sa ciklusom. I ne bih sada ni da pričam o tome ko od nas dvoje ima problem i koji je naš problem, jer mislim da je to... Naravno, pa to nije nam ni tema. Da, mislim da je to... Često ljudi sebi dozvoljavaju zapravo, znaš, da komentarišu ti si matura 100%, ti ne možeš. Ili, mislim, to je tako ružno, ljudi moraju malo da se skontrolišu i da shvate da... da prvo je to za nekoga vrlo bolna tema. Meni nije bolna tema zato što ja ipak imam dete i nemam sad tu neku neostvarenu želju, ali imam želju da imam dete sa čovekom koga ekstremno mnogo volim i koji mene ekstremno mnogo voli, sa kojim sam vrlo bliska i mislim da imati dete iz takvog braka, iz takvog odnosa je jedan ozbiljen blagoslov. Goca izjavila jednom prilikom: nikada neću zaboraviti, vozili smo se autom i on je rekao: Žuiza, tako me on zove. Baš me briga da li će imati svoje biološko dete. Ono što je najbitnije, to smo ti i ja, jer
I Lea, koja sada već ima 15 godina, će jednog dana samo da ode, da nas ostavi, da ide svojim putem i da pravi svoju porodicu. I to dete, ako dobijemo ili ne dobijemo, bi otišlo i ostavilo nas. Ja neću da izgubim tebe. Nekoga ko te neće, ne možeš da sačuvaš. Da. Ne postoji način. I ne znam zašto želiš da čuvaš nekoga ko te neće. Mm-hmm. Zašto imaš foru na to pristajem? Na što pristaješ? Da. Nema pristanak. Za mene ne postoji pristanak. Postoji samo želje koje nam se usklađuju. Znači, ja ovo volim na ovaj način, on voli također, odlično smo se našli. Da. Ja mislim da je beskrajno važno da svaka žena to zna, to je da treba da budete slični sa svojim partnerom. Treba da budete u miru sa svojim... Znaš, te strasne veze koje stalno frcaju od tih uzbuđenja, ono, roller coaster. Ma to nije ljubav. A mi se slažemo da Goca bolju definiciju nije mogla da kaže.